Prvi deo januarskih praznika je završen. Iako nisu zabeleženi ekstremni slučajevi alkoholisanja, predstoje božićni praznici i januarske slave, zbog čega će saobraćajna policija nastaviti pojačane kontrole. Što se tiče novogodišnjih praznika koji su protekli u najboljem redu, nije bilo zabeleženo saobraćajnih nezgoda, a aktivnost pripadnika saobraćajne policije na terenu je bila pojačana. U smislu što smo imali akciju alkohol i sveobuhvatnu akciju 31. i 1. uveče i 2. uveče. Znači za sve vreme novogodišnjih praznika mi smo imali pojačanu akciju i pojačanu kontrolu vozače i vozila od strane pripadnika saobraćajnog sektora policijske stanice Obrenovac. Veće prisustvo pripadnika saobraćajne policije biće i tokom Božića i Srpske nove godine. Pojačat ćemo kontrole alkoholisanosti vozača, preticanja na mestima gde to nije dozvoljeno, radarsku kontrolu i sve ostale saobraćajne prekršaje koji su teži, da tako kažemo. Što se tiče saobraćajnih nezgoda, u danima 31. 1. i 2. nije bilo zabeleženo nijedna saobraćajna nezgoda, ni po prekršaju, ani po krivici. Što znači da je to izuzetno dobar rezultat i saobraćajnom sektoru i policijske stanice. Od 1. januara na teritoriji opštine Obrenovac nije bilo težih saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom. Nastojaćemo da to tako bude tokom cele godine i sa pojačanom kontrolom, ali i sa prevencijom. Sa prevencijom, šta znači prevencija? Znači, samo prisustvo saobraćajnih policajaca na terenu je prevencija. A sankcionisat ćemo sve vozače koji se ogreše u zakon, to jest koji čine i lakše i teže prekršaje. Znači, lakše prekršaje podrazumevamo pojasevi, svetla, telefon u toku vožnje, a teži prekršaji su, znači, prekoračenje brzine, vožnja pod dejstvom alkohola i na te stvari će biti nulta tolerancija. Na kolovozima od početka ove nedelje ima snega i poledice, tako da vozači, ukoliko to nisu uradili, obavezno moraju da zamene gume. Svi vozači od 1. novembra do 1. aprila su u obavezi da imaju zimsku opremu u vozilu. Šta to znači zimsku opremu? Znači, kada se na kolovozu nalazi snega, leda i poledice, oni su dužni da imaju zimski pneumatik i da imaju kod sebe, ako idu ka planinskim centrima, turističkim planinskim centrima, da imaju kod sebe lance za sneg i svu potrebnu opremu koja im može omogućiti bezbedno kretanje u zimskim uslovima. Dodatna pažnja za volanom narednih dana je neophodna, kako ne bi dolazilo do saobraćajnih nezgoda, napominju u saobraćajnoj policiji.